Dalila iznova i iznova šokira svojim ponašanjem u pomenutom realitiju. U toku emisije Pitanja gledalaca voditeljka Ivana Šopić je naredno pitanje postavila Dalila Dragojević, a njen odgovor je zabezeknuo sve prisutne. Da li car ima neka pravila ili ih samo Dejanu namećeš, glasilo je pitanje za Dalilu. Samo meni car nameće, ne znam, šta mi se dešava, ja kao da nema pravo na zamerku, ispada kao da ja grešim sve vreme, a ne on. U nekim izlaganjima ima i on rečenica u kojima naže šta ne treba. Ja sam neko ima svoj stan, ima toga što se meni ne dopada, sinoć me napao tu jer sam rekla da neću da jedem tokom emisije, nego posle. Opet je iskalirao na meni, jer nema na kome, lepo mi je ovako, neću da se valjam tamo. Rekao mi je da sam ja brend i da mi to ne priliči, a ja izgubim svest o tome svemu, odgovorila je Dalila. Podsjetimo, brak Dalile i Dejana pukao je u realitiju Zadruga kada ga je ona javno prevarila posle 5 godina braka i to sa Filipom Carem. Ona se nakon raskida pomirila sa Dejanom, da bi nedugo zatim ponovo uplovila u odnos sa Filipom i dodatno šokirala svojim ponašanjem u realitiju.